ta neka pojačanja, dva igrača koja su nas pojačala, ja sam u nekom prvom obraćanju pomenuo još neke igrače. Pomenuli ste još dvojicu, da. Međutim, Dimitrić eto, vidite, Petrić. Tu sam pogrešio, jer još to nije završeno, čak što više mislim da ovaj Dimitrić je onako neka priča koja je iza nas, jer prosto, eto. I on sanja inostranstvo. Igrač se nije pojavio, nije se dogovorio ili šta već, ne znam, ja ne ulazim u te neke pregovore koje vode čelnici kluba s nekim igračima. Ali kažem, eto, u toku ove nedelje, da kažem, eto, najkasnije do srede treba da nam dođu još dva igrača, ja sad stvarno neću da kažem imena. A taj Petrić? Pa, eto, jedan od njih je i taj Petrić koji bi trebao već i danas da se priključi, da vam kažem. Šta on igra? On je centralni bek, štoper, znači može da igra i levog beka, znači na naše pozicije. On je zadnje godine igrao u Slavi, u Srpskom Sarajevu. Aha. Inače je prošao školu Čukaričkog i tako. Onako. Vama su potrebni igrači koji će, kako vi to trebali kažete, čim dođu da prave razliku. Sad, da vi nekoga spremate, nemate vremena, jer jurite i da pobegnete iz opasne zone, vama treba tim koji će početi da igra na pobedu. Tako je, upravo ste, takve igrače još čekamo, kažemo, čekamo u toku nedelje da će da dođe bar jedan takav, koji onako ima ozbiljan kvalitet i u ovom rangu takmičenja u Superligi, onako trebalo bi da finiširamo te neke pregovore sa tim igračem i kažem, imamo još tu neke opcije u igri, ali dobro je što smo u nekoj poziciji da smo se upoznali, da imamo ovako već neki kostur, da imamo dobru neku bazu na kojoj možemo da pravimo nadgradnju. Ja bih najviše volio da sutra budemo kompletni i da eto, možemo da radimo sve što smo planirali. Međutim, kažem opet, to nije do nas, to je neka viša sila, ali ono što je jako bitno da smo se upoznali, da momci znaju neke moje zahteve, da znamo neke principe, da ja sam njima rekao i na prvom obraćanju, znači pripreme nam služe da mi podignemo kvalitet naše igre. Pripreme kao pripreme, kad neko pomene pripreme i počne priču o fizičkoj spremi, znači meni je muka odmah, znači to je 48. godina i to nema veze sa životom, pa podrazumijeva se ćeš da budeš spreman, znači te stvari su danas toliko otišle daleko da se više s tim niko to ne treba pominjati. U ozbiljnom smislu, tako je, danas svi ti igrači imaju svoje maltene personalne trenere što se tiče tih stvari, znači ono što mi treba da radimo je da našu igru napredimo koliko god možemo, da svaki igrač pojedinačno napreduje i da samim tim i mi kao tim dođemo do nekog nivoa koji je pravi.